Veoma je važno da naši potrošači znaju koliko je kvalitetno gorivo bitno za savremenu agromehanizaciju. Pored toga što produžava radni vek motora, omogućava i niže troškove usled smanjenja potrošnje goriva. Ujedno, kvalitetno gorivo omogućuje kontinuitet poslovanja, jer svaki prekid poslovanja iziskuje visoke troškove. Agropanonka postoji već više od 20 godina na našem tržištu i njeno dugogodišnje iskustvo sa pogonskom mehanizacijom nam govori da je korišćenje kvalitetnog goriva i kvalitetnih rezervnih delova vrlo bitno za dugotrajnu eksploataciju mašina. Obrađujem 400 hektara zemlje, koristim Eurodizel kao pogonsko gorivo u saradnji sa Europetrolom. U današnje vreme gorivo je jako bitno zato što nam to daje sigurnost i pouzdanost u izvršenju svojih radnih obaveza. Koliko je bitno gorivo za novu mehanizaciju? Bitno je, jer sačuvat će se nova mehanizacija, a i uradit ćemo sa manjom potrošnjom. Radimo 40 hektara zemlje. Gorivo mnogo nam znači. Evo, dobili smo i 300 litara za početak.